Male priče. Meda i slatki med. U velikoj šumi, blizu livade, živeo je Meda. Mekan, okrugao i uvek gladan. Najviše je voleo slatke kruške koje su rasle na livadi. Svaki dan bi išao da ih jede. Njam, njam, ovo su najslađe kruške na svetu, govorio je dok ih je slastno grickao. Jednog dana, dok je išao po kruške, nešto drugačije je zamirisalo u vazduhu. Šta je to? Pitao se Meda. To ne miriše na kruške. Miriše još slađe. Meda je pratio slatki miris, njuškajući i idući sve dublje u livadu. Našao je deo livade koji je bio pun šarenog cvijeća, a usred njega košnice pune zlatnog meda. Med! Viknuo je Meda i zaronio njušku pravo u košnicu. Još slađe od krušaka, mumlao je Meda punim ustima. Ali onda bzz, pčele su se okupile i počele da ga jure. Joj, ne bockajte me, vikao je Meda dok je bežao glavom bez obzira. Stigao je nazad do svojih krušaka i sakrio se iza drveta. Nije lepo krasti. Te pčele su puno radile da naprave taj med, rekao je tiho. Od tada Meda je jeo samo kruške koje su rasle na livadi za sve životinje i šume.